Poštovani prijatelji TV Panorame, evo nas u Oraškoj Rijeci. Donosim vam jednu priču da vidimo jutro našeg pjevača, kako izgleda njegovo jutro kad ustane ujutro. Znači idemo kod njega nenajavljeno, vidjet ćete sve u nastavku kako to izgleda. Evo mi idemo putevima, stazama našeg pjevača iz Oraške Rijeke. Ne zna da ćemo doći, idemo ga iznenaditi. Evo njegove kuće. Pjevač! Pjevač! Evo ga! Evo ga, živi vesno, a? Mislio sam škivu. Pa nisam lako inače, malo, čistim, kako? Jesam ti iznenadio. Jesi, svakako. Salam alejkum. Ali vidiš kako ja znam iznenaditi. Alejkum salam. Tako i treba. Alejkum salam. Kako spao? Pa, lijepo. Kakva? Voda malo na zrak, malo grabio ovo meo, malo... Boga mi, ja sam u šetnji, nisam ni planirao, rekao, ode vid slučajno, rekao da nije šta radi i da radi publike, radi naših prijatelja. Sam cipale dobio od jednog prijatelja. Cipala? O, dobre su, krende imalo. Prove, moram čuvat za zime. Pa sve ljudi, rik ti ljudi. Ali ja malo sam za njim dobar čovjek. Ali kažem, nemoj mi, ovako sam pošteno, kahva, čaj, uvijek to mare. Fino, a ne ovako, nemoj mi. Samo sa ljudima. Sve fino lijepo ljudima. Samo sa ljudima, fino i ljudi će fino s tobom. Bogom sam se prijatno iznenadio s tom obućom tako lijepom za zimu. A ne, to sam sad obuo, jer to čuvam ovako, posle zime sam, to sam dobio od jednog prijatelja. Biće iznenađenja još. Hvala Bogu, Bože, malo moraš se utopiti, malo, evo sad pričam malo, rekao da. Hladno je da se malo utopiti, dobar čaj i dobar tako. I super, ne mora biti bolje. Ako čovjek gleda sebe, ako ne gleda, nema tu slabo, moraš gledat, planirati. Moraš, kao neko imam ja to, znaš, toga robe, ali to malo treba opret, malo i prikriti malo, znaš, ne moraš ti to sad. Moraš malo približno, ono. Malo sam ovo pogrebio, malo još ljepše. No stvarno se ovo uredno držiš, nema šta, ko bi rekao nešto, znači sve je prirodno, lijepo, ali je uredno, nema šta, evo. Evo neka gledalci vide, neka vide tvoji prijatelji, tvoji fanovi. Moraš malo. Aha. Moraš malo, evo. Drva se evo tu. Moraš malo ovaj škameć, malo hrpa. Boga ko nema drva, sada će biti problem veliki. Hoće, kaže jedan Bogan, ti se dobro, jer ljudi se za mene borili konte i ja sam se borio. Znaš ko me zvao juče? Koje? Šta misliš? Ne znam. Seno iz Austrije. Svakom čast. Što on tebe voli, ja to nisam vidio. Dobar je to čovjek. Znaš šta kaže? Da će poslati robe. Jedan veliki paket. Dobro, može. Poslije će veliki paket po njemu Ane Suljić, ja mislim da on putuje tamo, ide po terenu i on će poslati po njemu to, pa će ja tebi donijeti. Može. A ja te vodim na brijanje i šišanje. A nije vela, pa malo, mislim, zima, ali ima kapo, mora se malo, znaš, nisam da tkaj imao tamo, vamo, vremena, gore, dole, znaš, uvijek, vidiš, ja donesem sebi sirovu, kaže ne volja, pa za nalošti. Kako neće valjati? Ja malo nerđo. Kako neće valjati? I nerđa baš bio pa sam ja rekao ome jednom, rekao, dečki, kaže nešto imaš, rekao, ali čekaj da kuriktamo, prvo da okričimo, sredimo. Jednog sam pitao, znaš, kaj ne bi bilo da fasade ono da malo uriktamo. Pa rekao, ti radi, ono, nješ ćemo ti dati i pomozi malo. Pa sredit mi te fasadu i kuću i sve, i centralno i... Sve ćemo ti srediti, samo ostani tako dobar ko što jesi. Ja se borim i kažem ljudima uvijek, znaš, moraš se boriti, imam tamo nagaš malo, ali to sam uskrat složio, pa će to tamo, krajđu cigana, ono lim, nosiš, a krajđu ako nosiš se goni, šta ćem tu? Nemam više ovaj će kamen malo složiti. Govorio čovjek da džabe, ali ne dam džabe. Neku marku da ubijem, ha? Da. Ne daj džabi, ne daj džabi. To je stav kamen star sigurno 200 godina. Jesu. Kad je bio nekada ugrađen. Imam jednu kutiju, onu za duhansku, ja mislim da ima 80 godina. Kutija za duhan, onaj što se vije, onaj čag. Da.
Tu imam kutiju. Nemoj zezati. Buga. Kutija je ta tako stara. A? Pa vidi, to ćeš nam pokazati kad budemo... Ja, Ne, ićeš ti praviti kafu. Piće mi kafu. More. Piće mi kafu. Ima bujrova kod tebe? Ima, brate, ima. Hoće li moći ekipa TV Panorame kafu s tom popiti? More, bujro. Ali znaš šta još ima, jebem ti, Miša? Joj čovječe, ti si šarmantan ovako. Počela žena nešto raspitivati se za tebe i to. Pa čuj, polako, to ima neke, znaš, koje su, ali sad ti govorim, kako ti rekao Fadla, od djetinjstva, znači, ja sam dobar, predobar, ali ne volja biti predobar. Ali sve ovako je ovako. Pa ja žene vole dobre ljude. Pa jesu nam, znači, sigurno. Nek radi približno koliko ja, znači, imam sve živo, ne smije da fali. Evo, sad kaže teško, sad ja sikiricu žagu i ode sve dovi drvo, a imam, ali nije nikad više. Kad uvučem, ovako dobro, dva. To je konak, jel tako? Jes, Boga mi. Dva ovaka, dovučem, to je konak drva. A neću, kaže gotovo se ide, troši se. Trošiš brašno, trošiš šećer, trošiš kafu. Znači, ona bi sve imala kod tebe, kad bi došla, kad bi htjela imalo raditi. Prema ljudima kako imaju ljudi. Znači, da. Neki sad nešto i brzo, ja njemu kažem ljudima, ma nije u redu je tijelo da ti je čisto. Znači, košulja mora biti poslu čist. Tijelo kad pođeš, na primjer, negdje, ideš sad na dženazu, tri pola čorape moraš uzeti abdest fino. Znam ja, inače sam mejtu. Znači, moraš biti približno tijelo mora biti čisto. A ako je roba, neke približno, znaš, ono... Da ti sredi to, očisti približno, razumiješ, ti ćeš njoj, ona tebi i tako. Ja sam nosio prije kožnjake da nije imao po 200-300, ono po 500-600 maraka sam nosio kožnjak. U to vrijeme. 500-600 maraka kožnjak. Pa 200 sam nosio, 50 pa onda sam bo gore više. Mošalno. Imam jedan pulov, mislim, tamo da je, imam kaputnik, imam ja to, ali to se Fadlo moraš čuvati isprlja. Znači, ja sam to ovo malo toplio, ovo 2 čorap, imam, šta ću da toplo, moraš, ako zebu noge i leđa, gotov si. Ja sam bio se prije prehladio Fadlo. Onda žuti, Neđej, Grli, komšija, hajde veli, kad dođe riba, hajde se lui provozati, hajde ti spremi me, ili ja komšija, da me spremi. Malo, znaš, spremio me, riba viče, hajde provozati, rekao, dite, nije men dovozdan, ja gore hodaj, levo, desno. Kad ona Amirova žena i oni, hajde ja sjedi, fino desno, čekaj, po redu, ideš po redu. Šta je bilo tako? Ja infuzilo, prehladio se, odmah on uzme meni burek, uzme onaj jogurt, jest dobar, rekao, dobar sam. Ja došao kući, kaže, sad čuvaj. Znači, sad moraju biti 2 čorape, tople, moraju čipale. Ako zaliva, gotovo je. Da. Ušao u vrag. Ako ne zaliva, znači, stvarno, nema. Mora se čovjek otmati i boriti. Dobro. Ako se ne otimaš. Dobro. Ne, to mora čovjek približno. Evo, ko ti je neko dobro spava, neko ne spava. Ja sad ko ima stado, čovjek je malo prije... Vidimo, ovo sve u tebe spava, nema, ovo ništa nije... Ovo je narod sad spava. U Varaškoj Rijeci. Ovo je jedno čoban što ustao malo pozivno. Onaj čoban malo ustao i to je to, ništa, sve spava, samo ti ustao. Samo da ti kažem još jednu stvar. Neću ja više onako. Ne mogu ja, te žene su navalile, pišu iz Švicarske, iz Amerike, iz Austrije, situirane, pomrli muževi, penzije. Neću ja njima odgovarati u tvoje ime, ti ćeš morat neki telefon nabaviti, neki kontakt da na tebe mogu zvati. Nemoj da ja. Ne mogu ja sad rekao je mali donijeti, ali on mi dao puno para, kaže nemoj kad imaš svoje dijete i ženu, moraš svoje dijete, nemoj nek dijete ima. Nemoj da je dijete gladno. Sad on meni uzma 300-400 maraka dijete, bolje da ima dijete. A uzeti 100 maraka obični neki, meni valja mali neki. Pa kaže, mi bi njega da nazovemo, da se čujemo sa njim, da vidimo da li imao neku plan i budućnost za neku, kako ti rekao, srodnu dušu, da starite zajedno, da se volite, da vlada ljubav, da provedete ostatak života zajedno. Kaže, mi smo vidjeli kako on pjeva, kako lijepo pjeva. Mi bi, kaže, da malo popričali sa njim, mi bi da on nama zapjeva, tako razni ti poruka, ali nije jedna žena, nije više. Pa ima, toga ima. One pišu u mene, ali ja kažem, mi ćemo njemu morati nekako riješiti taj telefon. Riješit ćemo nekako, neki ćemo uzeti za jedno vreme, najbolje onaj mali... Jel ti se razumiješ u ove telefone, ove što kažu pametne i to, jel ti volio Morao malo, ove veće, morao malo, ja to... Savladati. Shvatio bi ja to, nije to... Da, pa znam da vi ti si inteligentan čovjek. Nije to nešto ekstra, to... Ma nije.
Ti bi to shvatio, mi bi tebi napravili Facebook i... Jedno vreme uzeo ovaj mali, onda, znači doće ovaj. Ja sad ti govorim da mali uzeo 36 maraka, ali je to puno, mora kad ima dijete, znači ti hraniš svoje dijete, pričajte tvoje dijete, a ja ne mogu da mu dao, na primjer. 450 maraka, evo ti sine, kupci. A gdje mali bude? U Krupovu, a ne, u Bihaćevu. A to je tvoj sin, jel? A nije, to je od mog brata sin. Aha. Pa da, od brata Možda si sin. njega slabije poznao, on je bio sa njim Tatlin, eno Tatlin skoro baš onaj što čuo, on je ošao ovdje, sve zamatno i živi čovjek tako. I sad je počeo da ima 2-3 dana penziju, 64. Znači čovjek je radio u Celju, na primjer. A nabavit ćemo ti neki telefon, vidjet ćemo sa ovim našim fanovima i tu, da ti nabijemo neki, napričamo ti Facebook, TikTok, da možeš ti s ženama, da možeš malo zabavljati svoje fanove s pjesmom. Fina je zabuljati, lijepo je zabuljati. Bolje je biti vesel nego tužan. Da. Tužan si vesel. Hajde, idemo mi u kući da praviš A kafu. ja imam drva neka, samo sam pari malo. Pa čekaj, jel ti imaš ti struju, naš ti tu kafu? Pa džogmo ima. Pa, ako je nešto sporno, ne moramo mi. Ako je sporno, ne moramo mi piti kafe. Rekao, ako nema, nisam ložio vatru. Ima kafe, ima fadle. Evo ima, što malo stavio, ajde, sam bulj. Čekaj, treba si iziti, ha? Ne treba. Nemoj zezati, ne izula. Ja isto, ja nisam. Vidi mace, vidi mace. Vidi mace. Budem, evo ovdje. Ma mace, oni se dođu u vitri mi, znaš. Ima ja džugu ovaj. Nije dole. Radi on malo svira. Pa pomalo to, ovako veliko to nekad beha. Čujem neku, znaš, kaže, čuo sam možda, možda si ti čuo da ovaj neki onaj, dobar, ubio nekog, ne znam Boga. A je u Novom Mostaru, ne daj Bože. A je u Mostaru, a u drugom negdje tamo da neki isto bio, dečko, mlađe, zvorčna. Pa ti padle, znaš kako, daj ti reći ovaj, ja ti kažem onaj, ljudi se varaju. Da. To je omladna čudna, a ja ne bi to dao, ja bih rekao, ja bi mogao pomenuo, pizno, ti ako treba pomoći, nešto riješćemo, znaš. Ako ne treba, Da. ali je to mlado, to nedokazno, mlado je nedokazno. I ne razmišlja. Ne razmišlja, kako će biti, kako će, kazna od svoga mora stići, znaš. Ne daj Bože, brete, To manji džugnu veći. Ma manji, ja jednu šolju pijem, to je samo radi prijateljstva ovako. Mora. Evo, imam fino ovih Đugrovića. To su oni pravo, oni fijeni, oni. Pa jes to ja imam. Imam ovdje jedan stari, imam ja toga, ali ja sam to malo spaku ostio. Zona daj Bože, zara ti da ima, da ponesemo na liniju. Moje, ako bude trebalo mi... Da ponesemo na liniju. Ne daj Bože, mislim, ne bi trebalo let. Čekaj, sam ja tu upali. Ne bi trebalo ti, jutro sam baš sipao, imam ja odvoz, nešto sam ovo spakuo, nešto sam tamo ostio, kao ja, kutlja. Naravno, ovdje je bila jedna. Aha. Sigra, lašla, evo je leži ovdje, vidiš da... Maca isto. Pa da, maca. Dojdemo za, gdje? Evo je ovdje. Nije i tude imaš jedno. Pa i ovdje imaš jedno i ovdje, šta je ovo? Oni uliđu sigru. Malo se ogriju, znaš. Trenutno 3. Maće. Maće. Ajde ti ovdje, maće. Čekaj. Ajde, Ova se grije u šparat. Počećeš je? Počećeš je vani, ha? Ajde. Ti si u vani. Ajde, vani. Neka, ne smeta mi, nemoj, neka, pjevač. Šta, boji se? Nije da se bojio, neka je, pusti je kraj. Da si je belaj. Ova se grila je mlada. Ovo, tako ti je to, ima toga sve. Pa što ti kažeš da... Imaju šanse te žene, da ona se... Nek se na mene javljaju pa će te prenositi poruke. Pa može inače, nije velaj, može. A bit će taj telefon ako Bog da, to će biti, to ćemo mi riješiti. Ima njeni 4-5 komada, ali je to je sve ošlo baterija, ošlo je to sve, to sam ja sve, slavo to baterija, znaš. I dao mi prije onaj film. A riješit će ljudi sve. Ti jednu manju šolju. Manju šolju. Za mene, ba kaj na liniju, jesu rat pravio kafe? Jesi ikad u Zemunci pravio kafe? Kako da nisam. Ja jedno ćemo ovako da operem, ja i srećom, napio sam vod jeben, bilo je malo se batalo. Šta je bilo s vodom? Pa trijevu možda, napred. Jesi napravio? Ja sam njom uzao sam jedan rezervi. Imam rezervi gore. A vidiš, jako viče pitam koliko kaj ništa ti ovo za tebe, koliko, nemoj šta, znaš.
Kad sam već ovdje ti kažem, ima sponzor jedan donirao trosjedi, dvosjedi i neki stup. Ali to se danas mora riješiti. Pa nema veze, onda moraš mi to smakati. Pa nema veze. To se danas mora riješiti. Jer je to uredno, pedantno, skoro novo. Jel on došao raditi? To je naš jedan sponzor, znači koji to želite donirati. Ovaj kolača, neki, ja sam našao se. On je to kazao da će to danas riješiti, jel tako? Pa gdje je bila, hoće? Ne, on je kamionom će otići to. Dobro, hodje, a ja ću odmah oći. Možda budeš i ti trebao sad njim ići na tovar ti to. Pa ti vidi koje ti je bolje, znaš, ili ovo ili to. Može ti. Ja to primjeru srećem, bez vode ništa, jer voda moraš imati, vodu uvijek spremnu. Sad ću to prukati. O moj. Pa gdje sad dok praviš tu kafu, ovako malo zapjevuši? Pa more. Ono, zapjevuši i pravi. Zapjevuši, a? Kako je sad na jedno jutro ovako na čevafu? Za fanove svoje. Ovdje imam suke, tu. Ima pokupinu. Dobro, to će biti. Neka to će mi sad pokupiti. Ej, ti, gdje zove svoje žene iz svijeta? To su sve žene slobodne koje su ljudi im pomrli, imaju penzije, imaju kuće, imaju auta, imaju sve. Samo im treba, kaže gospodin. Dečko, ovo, dečko. Da, dečko im treba, koji neće sikirat, neće praviti problem, neće, koji će uveseljavati. Nema više, to je prošlo vrijeme, kako ti rekao, vremena su prošla, nema to više, treba, što kažu ono, zapas, tako je. Dosta je bilo mladosti, ja sam radio svašta, pa svega svašta. Nisam palio i ubio, znaš. Znači, nisam palio i ubio. A drugi što su radili, to me nisam, ali to ne valja. Ljudi su bili, ali se malo ljudi popravili. Ma sve si mi kazao kad kažeš prije rata kožnjak 500 eura, maraka, ta su bila marke. Ja reći, možda vodim... Pa nije to mala stvar, bila 500 maraka prije rata. Za kožnjak, da šta je sa drugim stvarima? Polovni, on se mora još obući. Pa gdje si ti radio tad? Po Sloveniji sam ja malo bio. Evo ga, je, polovni. To je taj kožnjak? Da. O da, vidite. Pa da, i sad dobar. Evo, još sad dobar, kamo namazati. Sigurno kožnjak... Znači u Sloveniji si tad radio? U Sloveniji? Bio sam ja u Sloveniji malo, ali sam morao uvesti tamo ovo. Aha. Znači, jes, pa imam ja to... Sad ću ono... Ja vidiš, to ja sam kad čovjek zagrne, samo da vide ljudi, znaš. Ja staš vidite, mislim, pa ja se nosio kao gazda neki. Ako sećaš Safa, a mislim, nije Saf ti živ, on je malo bolestan, Saf Žabun, on je komšija, blizu. Oj, on je isto stvarno čovjek, gospodin isto. Znaš. Isto bio čovjek držao do sebe. Samo kad zagrneš, samo na primjer, koliko to i kad neka koša ili majica fira, samo kad zagrneš kako drugčije. To nije da je to je hat, nije to je malo veći. I to je sad staro koliko? 35 godina. Evo vidiš. 40 godina staro. Evo vidiš, 35 godina staro. To je kožnjak, pravo dobro. Još motorim. I to polovni, znači. Ali samo je koliko je drugovačije. I to si ti prije rata se kupio, znači, kad je u Sloveniji. Ovaj vas tu čuo, to sam ja čuo. Ima još toga, sad ću mi samo, pa ne samo da zavljem malo. Nam pošolj, vi, Ma, sam pošolj jedno. Malo gušći već, ali ne. Evo dame, vidite kako ćete uživati kod našeg pjesnika, našeg pjevača. Znači, on je i pjevač i pjesnik. Sve ću mi onaj ti. I emotivac i sve. Sve mora čovjek. A voliš žene inače? Pa čujem. Svak voli žene, ako ja malo ko da ne voli, zavići neko voli, neko ne voli, neko voli, neko ne voli. Da daj ti Bože, to su budale koje ne vole. A pa čuj, moraš voliti. Prijatelj, to ti je najbolji prijatelj. Ako išto, svi mi i pogreši mi ja i ona, znadiš? Ma svako pogriješi, ali... Ali se treba ispraviti. Ispraviti se, pomiriti se, zagrliti se, jednom se živi. Jest. Ljudi, braće, kako... Dobro jutro, reko zori, draga prozor ne otvori, svanula je zora plava, a kraj drage neko drugi spava. Dobro jutro, reko zori, draga prozor ne otvori, svanula je zora plava, a kraj drage neko drugi spava. Samo za našeg Ksenu u Austriji i njegove prijatelje.
Može, svaka čast. Za Senu i za njegovog prijatelja Skenderevića. Šećer malo više manje. Jedan samo šećer, nemoj puno. A nisam, eto. Ja vrlo malo šećera koristim. Pa, ja isto onako normalno isto. Ja malo veći u šolja. Neko da malo kine, znaš. A ne mi kaži, kad ja već ovo snimam i to, dati ćemo se mi raznih tema i ovi... Kad smo spomenuli Senu i otpio sam, bil mi njemu dalo ovlaštenje da on tamo prikupi para, da mi ovo sve sredimo, da ovo bude izvana fasada i da se ovo unutra sredi, da se to sve... Mogli bi malo. Ako hoće, Bog dao, ako neće, a ja bi neku vidio još neke ljude i neku marku vidjeli bi, znaš. Svako treba svaku marku čuvati, znaš. Pa hajmo mi od ove emisije sad da kažemo Seni, pa sam ne pokipi. Da kažemo Seni, da prikupi, da ima od nas zeleno svjetlo, da prikupi tamo od svojih prijatelja, naše dijaspore, naših prijatelja, naši dobri ljudi, da sredimo ovu vikend. Pa može. Ha? Može. Pa eto, gdje ti svojim riječima kaži Seni. Pa ako hoće, Bog mu dao, ako može i ako hoće da malo to sredi, ako hoće Bog mu dao, ako ne, ja mislim da hoće. Ali nikako on sam, nego malo više ljudi da učestvuju u tome, a on sam nikako. Ne sam, ne treba, kak i sam, ne. Jer jedan čovjek, za jednog čovjeka je previše, a za nas pun, za nas više, nije ništa. Jesi, još će neko od naših ovdje pomoći, isto je tako. Eto, znači to smo dali zeleno svjetlo našem Seni, znači da može prikupiti novčana sredstva u dijasporu u Austriji od svojih prijatelja, poznanika, radnih kolega da napravimo, da ovo završimo ovu vikendicu, da ovo bude, znači, tip top, i onda se ženimo, ja idem autobusom u Svatove, ja vozim autobus i idem u Svatove. Može. Evo, ako ću ovdje sjesti, imaš i... Ja ću tu sjesti, evo malo. Sješću ja tu, a ti sjedi vamo, ti iz gazda, aj ti u prvočenje. Sad ti govorim, imao sam ja toga, ti, ali se tu... Malo ja imam te nešto, ne moraš ti sad baciti, to je od te tepi, ja to sam isto dobio. Pa znam, ti ćeš morati neđe, to je polovno malo, da ti neko da kakvu ostavu, garažu, da se malo rastereti, znaš, pa ono što ti je potrebno da bude, a ono što nije... Hoćeš kaškicu malo, ne? Hoćeš kaškicu? Pa ne. Evo ima ovo je čista, Boga me ti kažem, ja imam, ovako imaju i veći i manji. Bujrum, gdje? Samo da ja probam ovaj stalak sad podesti. Može. Ti ne pišiš, ja ću... Znači ovo što ti je vik, kad ti neko dao kakvu garažu, znaš, da ovo ostaviš, jer... Ej, ima tu je haman više kakvu triku, imam ja, mogu ja to... Jer evo sad pristižu i ta bolja mala roba. Slušaj, mogu ja to što je malo bolje, ostaviti gore na tavar. Pa neku najbolju. Ako bi zatrebalo. Ako bi zatrebalo. Eto ima i tu polovni kožnjak, ima jakne, ima mlače. Imam, malo sam ja to zaprašio, ali ne moraš ti to, Fadle, moraš malo pričuvati. Znači ja ovaj polovni, evo vidiš kako je sad, kažem ja, ovaj Bogam bio dobar. Prije sam prvo ja uzeo 200, pa 250, pa sam onda 300. Inače to, ja sam se nosio kao loče na peglo odijelo, imao sam ja i sad neki polovno odijela, ali to treba oprati, ispeglo, triktati. Što hoćeš ti? Pa ja isto sjedem tu kod tebe. Gdje ti se... Gdje onda ću ovdje? Gdješ ti? Ja ću ovdje kod Marka. Neka Marčić ići. Inače on ću vam, hajde vam. Ja ću ovdje. Hajde ti vam. Pa ne, gdje ja ću sjest na stolicu, ti sjeđe zbio. Sjeti ti zbio, ja sam na stolicu, sam prvrn tu. Eto. Ne vede. Sam to gdje maca. Ne, ja ću na stolicu, mene lakše na stolicu. Gdje sjeđe zbio, da ja podesim kamen. Hajde, može. Vete, ja sam macu brile. Pa neka je. Ovaj mi je, hajde, ovaj mi je jer moram ja kad podesim da znaš. Hajde, macu, uzi. Jer sam sam. Šić. Ma ne, pusti malac, hajde. Ma gori ga uražujem, mater. Hajde, uzi. Pa on dođe na oranku ugriju se, oni znaju da se ja založio. Jesi ovaj. Gdje ti onda? Moraš ti, a ja, moram tu uda. A to se one, to je čisto bilo, ali ja okrenuo sam to, jebem ti. Kad isprlja, a žao mi kad su onaj, jedni nahrani. Koga, maci? Pa da, odnesem i van, sad bude. O neko maci imam ja maci, isto, i to iz komšinka. Ne moraš imat maci. I to iz komšinka mi došla maca. Pa sviraj čuliđe Mišu udnese, ja lapi nju i baci i Miša i njega, znaš. Ona mula? Pa nije ova druga jedna jebala majko. Ula Miša? Onda kao lapim nju i dosta ona tamo si igrao sa njim. Još ti mući. Ej, ja ću ovo pomagam. Opa, ljubo. Nemoj spomjeriti da mi ispneš iz kadra. Izvini, neće, izvini.
Nemoj mi se pomjerati kad ja, Dobro, da mi ispadeš iz kadra. dobro. Jes. Moj ti. Maša, vidjajte ljudi rahatlika i dženneta, ovako nekad znaš da sam ja uželio kafu s tobom? Da me vratiš u ona ratna doba kad smo u Zemunceva pili. Pa ili šta sam ja, meni, ti znaš Savi Tunjak? Koliko ne znam. Ovo je ili rođen. Jučer sam sa njim pio kafu na trgu. Dobro je ovaj. Saja je isto predobar. Saja legenda. Ali, Jes dobar. Dobar čovjek. ne valja predobar biti. A ne valja predobar, a bolje biti dobar nek loš. Pa jes, ali on isto, on meni dođe taj glivo, mi pijemo isto popijemo, nađem sevom sam dobar, svima sam dobar, znaš, neće ja puno. Onaj malo zvira, sviče, a Remza je dobar, znaš. No dobro je Jasko. Dobar, samo što je to mlada. A on je mlad. Urso ženio, plan, jel da? Jes imao on dvoje djece. Ozbiljno. Ali ne, tu ne razmišlja, znaš. Stari radi, ide onaj autobus i ti vozi, ne znam što ti krivinac od naleti, prijatelju, kolega, hoće neka budala naleti, nije sad da budala, ali zna, kaže se budala, jel ne? Ma ne znaš ko ti ide u suprot. Pa da, i ti, treba sporije voziti, treba... Ti više to voziš koliko, 5-6 godina, više ti voziš Boga, Pa autobus vozim 30 godina. 30, svakako. Da, mi čuo sam. 30 godina, tebi se učinilo da je 5-6 ili 30, ne bi te ja lagao. Znači, nema smisla. Da, ima, ne moram, ja sad... Jer sjećaš kad sam te vozio, kad sam vozio u vojsku za Bihavac, uštopaš, ja te stanem, ti nama pjevaš. Jes, pa jedno, sjećam se, to je bilo... 3-4 godine, jel sad kaže... 30 godina ako ja vozim u to. Kaže, čovjek došao u Pejmzivo, čovjek 4 godina radio djete ili 50, znači jedan ovo iz Dančevca, kaže, ja sam radio 62 tačno rođak, 61 i drugu i kaže, onda sam Pejmzivo. Tačno je bio prije, a sad je 15 godina, znaš. Da. I tako, to je, znaš, ja imam i duhana, i neku kutiju, ovako sam u skafu zapalim, a imam ja duhanske pušine. Sad kad dođe ta roba od Sene, sredimo te fino, idemo na šišanje, grijanje. Bog da rođe. Mislim da se ja ovdje slab barice. Ma kakvi slabi ste ovdje, idemo jeti na posebno mjesto, to ćemo sve snimiti, sve fino, sklamate. Nek žene i dalje gledaju, nek... Ja sam imao, ne znam, imao slika, njeđe, malo sam na to već ostavio, njeđe ima stari. Kako se ti ja sad kažem bi... Već prilike, rači... Soja je obolio, inače, mi smo dobri. Soja je Žabunova, ona je umro, ja sam išao i kod Oreva kad je bio bolest. On ga sejde, jel sejde? A Rifu uvek baci 5-6 i... On je Simu Lalić, što se tiče, znači... Svi su, znači... Ekstra. Rifu uvek 5-6 maraka, kaže, hajmo na kafu da vam zavidim. I uvijek tako. Kaže, ti je dobar čaj. Jel čuo, znaš? Mi smo ovdje na komšiluku, to su znači ljudi za primjera. Svi oni Lalić, on je komšijan, onda komšijan. Pa da, jedan ono Rasim je bio malo budala, ali on je već ostario. Dobar je Rasim. Pa dobar, ali on je bio ono u mladosti, znaš, malo cigle. Dobar bio, volio... Jes, volio pik, volio malo, ali sad... Sve ljudi kad su mladi. Pa da, onda ja jednom njega spasim, ga malog Marku, ne znam ko bio sejak, on rekao, pa nije, pustite ga, rekao, daj, pustite ga. Rekao, mali biš bijenog budeš lopov, kravu, ne smiješ krasti. Znači, ja sad kažem, kad čovjek uzeo ovaj paljač, ovu, bez pitanja, kad uzeo, znači, ne bi bilo dobro. Da. Ja sam ostavljao fadle ovdje, ovako 10 maraka ili 10 eura i ušao sam na tavan ili sam sklonuo iza ćoška i posmatram s prozora. Pa pravit neću uzeti. A neka budala, šta je 10 maraka? Nije ništa, šta ti sa 10 maraka? Znači, Vajk, moraš ili ja odmeti na već siće, Vajk, imaš neku marku, moraš imati za kahu, nikad zapnes, Vajk, imaš, nemam ja puno, ali imam ja sam 10 maraka potrošio. O, dobro, imaš za sebe čuvaj. 34, znači sam 10, uzeo sebi grah, da ti kažem, imam neku fejniku. Moraš, vadla, jesu ovaj... Kuho sebi grah? Pa, kuho sebi jučer, i donio sam sebi, dobar grah, za sat i pol skuha, dobar. Bio baš jedan sinoć rođak i tako, u mene kaže, di to nad srijevaš, da dam 10 maraka, veli neće rođak. Kad si ti hvala, pjevaš kad si ti dobar čovjek. Pa borim se da sam dobar, znaš. Ja moraš se boriti. Jesi smo svoje popili kahve, ono što hajde na kafu. Onda im zapališ jednu, daj li jednu, na mehr me donese. Ali što je tako, evo konti, evo ti dvi, nema ja više, znaš. Tako nema ja dobio sad. Ja velim hvala ti, uz kahu. Onda njog tržiš čavi, ono da smotaš, da zamotaš. Danas, kaže, imaš ove filtere kad smotaš original cigara. Kaže, ne valja. Pa kako neće valjati? Ili je Malboro ili ovo? Ja sam Malboro pušio po 3 kutije, onaj prije Malboro. Ona su i ove, evo. Ovo ti 6 i 10, 20. Jesi ti znao Omera Šekća iz Baštre? Jesam. Što su ona 3-4 sina poginula u ratu? Jesam. Pa kad je zadnji... 3 su poginula u ratu i jedan je u Slovenskoj narodnoj armiji. Jes. I slušaj, i ja i Omer, to je bio legenda čovjek. Znam, ja.
kad spominješ cigare, u ratu. Da. Ja i on ležimo na ćebetu ispod oraha. Da. A on imao lulu. I mi samo muša nam i ustak, mi sam prepodignemo onaj šušanje, da svučemo i onu lulu trpamo. Da. I to pušli. Znam. Pa joj, kako Imam ja da je lulu. bilo ovakvog duhana. Imam I ja od trine, one od djetalne. Ja sam došao ovdje do Trine od djetalne, ti kažem. Pušli. Evo, ovo je kao sad, ovo je ostatak, to vas ne dođe. A joj da ovakvog bilo nije. Pa trina od djetalne, nek čuju ovi mladi. Šta se pušu? Trina od djetalne. Pa ja i danas, ti fali, ja i danas uzmem smotam od papira. Od žake, od šege. A nije bilo duhana. Ne, kad ide u Košarevi, znam kako je auto i kršnjek ide. Kao, ko šta to pušiš? Pa ne imam drugačije. Ovo sam znači skono, tu, imaš, šta ti mora znati imam ili ne imam? Ne mogu ja ljudno, moja si zdravo, otkini rukave ovdje ljudno. Ovdje rukave otkini, gospodine, ovdje. Pa zavrni, evo, sad je sad. Kako je bilo u ratu, ovo je džennet. Vidjaj šećera, vidjaj kahve, vidjaj cigara. Yes. A ljudi sad nezadovoljni. Pa nezadovoljni. Imaju kamione, avione i sve i opet nezadovoljni. Idu ubijaju se, idu svađaju se, idu stuču se, idu se. Ja to kažem ne ovaj, mislim to. Da Bog da taj koji god tako razmisle se nije ni rodio. Ja i kažem. Koji god digne na koga ruku, koji je ubio, koji bi... Evo ovaj slučaj u Mostaru, mene je to toliko pogodilo. Mene je to toliko pogodilo. Ja to ne mogu opisati, ubiti nečije dijete. Ej, ja sam onaj nešto, kažeš, malo ono sitno u brlju ili tamo, malo sam mu pogrešio, ali imao sam Borazara, Muhameda, ne znam ima negdje slika. Znači mali je imao, on je taksist sad, je mali vozi on. I ja sam naravno njega, trenerka, kapa, čorape, sve treba, znači, kaže, i on sad došao, kaže, ti si nane mene, kaže, pomagal. Kaže, sad ja tebi, rekao, ne, ti svoje dijete, a kad ona malo podigne, ako štiš počasti, moraš. On je meni dao, zadnji ne znam onih pomalo je došlo ovdje djeca, čeri ovako mački djeca. Mali već bio 2,5 godine, ja sam sad 3. Znači, sigurno, hoće put mat, pa neš 2, kao onaj, drugi ćemo put poništo. To je, ja u njom striku dolje. On me je dao po 100 maraka, ti znaš kad treba dan je 10 maraka, to ti je zahvalno, ti se udjeti kruh, pa šteti i jogurt ti se najesti hađija. 10 maraka, samo uzmeo fadle. Kaže, nije 10 maraka, ali daj 10 ako i nema. Jel daj? Marka, jes. Marka koja nema... Ako nema, znači teško je, jes, ali to se nešto će jedno svaće, ovaj moj imenjak sad, on svaća kad on je starija od mene godina. On kaže, isti ja ću rođak pomoći, nije bele, rekao, bakur Bog dao, ako niš opet Bog dao. Jel danas, vreme ti je, što još ima pada? Ne, samo jedno. Samo je ovo džennet, ljepota, ne puca, toplo. Jes, Bogom, ja kažem. Ali ljudi tako se ponašaju, nisu sretni, nisu zadovoljni. Ajmo mi jednu zapjevati. Može. Koja, u Zemuncama, koji god ti je nampala, ona starinski, one ljubav. Zeler ora od roda se savija, pod orahom zajmrane zavija. Pod orahom zajmrane zavija. Draga mu se za drugoga udala, da Bog da joj zmija oči popila. Draga mu se za drugoga udala, da Bog da joj zmija oči popila. Sunce sinu oblaci se razviše, ranjen zaim pod orahom uzdiše. Žarko sunce selam ćeš mi materi, ako umrem nek mi mezar napravi. Žarko sunce selam ćeš mi materi, ako umrem nek mi mezar napravi. Allah te poživio 100 godina. I vas svakoga i nas, svi u nas najbolje. Samo za našeg Senu Skenderevića, Edina Edu Skenderevića, za momke u Austriji. Može. Hvala vam puno i hvala
Gdje čuju i ne čuju, ako voda čuju. To su momci, znači, koji mogu odraditi da tebe u vikend sredimo. Ne znači sa njihovim sredstvima samima, nego da ljudi list papira, onaj je dao 50 maraka, onaj je dao 50 eura, onaj je dao 100 eura, onaj je dao 200, mi ćemo sve pročitati, znači, računi će biti prikazani, može se naći čovjek iz povjerenja koji će to nadzirati, gledati, kupovati, da sredimo ovu vikendicu. Ja mislim, kaj ja to sredstvo, da ne moraš ti fadle. Jedan čovjek ne može, ali više ljudi može. Može, jes. Mene sram, ja sam to juče razgovarao u imjadi. Mene sram ovako kad sam dobro da ti uniđeš. To je bilo, ali počnem jedno raditi, jedno kupatlo, nisam još tamo stavio bojala. Ja sam to, idem tamo, čeram neđu, nema ga, ne mogu sad ići čerati, radi ili ne radi ili ne znam. Radi, počeo raditi. Pa da, ali gledaj, onaj tamo čovjek nikako nije, ide, evo grle, došao, daj da šarapim, nemam ja ni ključ, kad ide čovjek nosi i gajbu ključe i gocerjava. Hvala ti, koliko sam košta, kažem ništa, za tebe ništa. Hvala ti, da te dragi Allah nagradi, da budeš imao više nešto imaš. Kaže, hvala i tebe. Kaže, ja zatvorim vodu, imam ventil tamo. Ali ne vreš, evo, taj tip, prosto, on se do te vode, ja rekao, maska je prolo bokal, naš maca, ljudi ugom vrh prolo, a ja to opet, imam drugi, treći. Ali ne moraš uvijek nasterati. Da, znam. Znači, nisam ja već ja što se tiče približno, nisam ja nešto ekstra, ja sam, znači, 65. godina, 6. Ali se dobro držiš. Pa, ja sam malo sačuvao, znaš. Ja nikad da te upitam, rekao, jesi imao oca, matija, braću, imaš ti braće? Imam poginuo u ratu. A otkud ovo Bunić? Pa, tu je, kod mojega Menhama dođe strica. Mojega iz Bužima. Bunić, on je bio veterinar, znači, a to je, did umre, bio on Bećir. I ovaj ovdje stric, on su kao braća, nerođeni, ali. Znači, oni mi šume, a ja nisam ćeo ništa udjeliti, rekao, džaba vama, njegovo, vama, ja imam svoje od oca, od dida, znači, a vama to ja neću drvati ni jednog gušća, pošto vama to džaba, didi do hrane ovamo na anu, ovaj kamen vamo, znači, i napravio 3 kuće, to je različno, morate ići, možeš se ko poznao. To je Grlin oci i ovi, ovo je malo isto. Ja sam svi od ovih stariji, on radi u Austriji. Ovo jedan je dobar, ima udar, ali ja njom kažem ljudno, ne znam ja, on isto radi, ja sam uzeo ovu jaknu, drugu jednu, kaže ona jebem, tu uzem ja sebi skup. Ja ću sebi uzeti koliko je, toliko je nema vez, ja sam, kaže Bogam, ja kad dođu, kad spomoli, idem nosiš, onda sam nosila ili kofir ili... Nije tako, ima ni džaja policajac. Pa, torba sam nosila, kad ide, svi lete predam, Bogam, svi dolaze, onda bila majka živa. Bila majka umrla, već ima 90 godina. I ja sam isto, majka umrla hranila puno. Bila je siromašna i svi, i ja sam bio siromah malo. Ali se malo krenulo, znači, a vidiš, znači, kad se ovo sredi, znači, ovo mi uzeo isto izborim onaj Ručko, ima Jorgen, to uzeo, kaže, rođe, bit će još nešto, kaže, znači, da prosto, ali moram to čuvati, znači, a mogu ja ovo, fadlo, šta je slabije. Pa danas kad dođe taj trosjed i dvosjed, ti sa neđom. Vidiš, ovo se ove za jasno, to je čisto, znači, ali ja to u neku vreću, kutiju stavim. Da, znam, u vreću. U tu kutiju stavim fadla i, znači, moraš ono malo. Ja bi još da mi ovu emisiju duljimo, ali obzirom da nama vrijeme približava se emisiji kraju, mi smo, znači, tempirani s vremenom, znači, imamo određenu minutažu koju možemo snimati, a mi ćemo snimati serijal emisija, znači, ne možemo u jednoj emisiji ni kazati ljudima sve, ali ćemo, do nove godine ima. Da, ne mora. Do nove godine ima, mi ćemo sada ovu emisiju privoditi po kraju. Može. Pa, poštovani prijatelji, znači mi, evo, kako smo se dogovorili, ja i moj pjevač, ćemo ovu polako emisiju odjavljivati, ali ćemo odjaviti sa jednom numerom. Ukoliko vam se sviđaju ovi sadržaji koji mi objavljujemo, zapratite tebe, naravno, lajkujte, komentarišite, podijelite za još ovakvi i slični videa. A vas će pjevač ispratiti za kraj s jednom muzičkom numerom za njegove fanove, a najviše za žene koje ga prezivaju. Može, nije bila, može. Okej. Može ovaj. Znači, neću više kafe, ja sam pio da ovno, ali neću. Samo za kraj, znači tu jedno. Može. Ja se rastajem, drugovi, sa vama, idem tamo gde vas neće biti, vratit ću se ne zadugo, neću vas zaboraviti,
Doviđenja društvo staro, nek vas ova pjesma tješi, čuvajte mi moju dragu, još je mlada, može da pogriješi. Doviđenja društvo staro, nek vas ova pjesma tješi, čuvajte mi moju dragu, još je mlada, može da pogriješi. Tako, to je dosta. Pa idemo dalje. To je malo ovako, samo stišćemo, nećemo.